jutro. Nedelja. Koji je danas? 26. 11.05. Pola 12. Organizovani meštani Jalbotine. Evo, ovo smo tražili da ovi teški kamioni ne idu uopće. Ali ćemo da tražimo ponovo. Zvao sam bio Vlado Ilić. Znači, u pola 12 bi trebalo da budem u Jalbotini. Ljudi nemaju vodu. Eto, to je razlog. Htio sam da pokažem kako izgleda ovo prepodne ovde na otvorenom. Moj Negovac, isto se žale ljudi, put je užasan. Užasan je put je za pasjač. Za Petrovcu nešto radim. Ajde da vozimo.